Gošća 76. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je glumica Iva Štrljić. Sa glumicom koja se bavi i spisateljskim i voditeljskim poslom, razgovor smo započeli o njenom detinjstvu i školskim danima, a nastavili o Beogradu kao njenoj neiscrpnoj inspiraciji za pisanje. Iva nam je ispričala i to kako je podnela preseljenje u Split i koliko je teško da nosi teg prezimena Štrljić i da li je to odmaže u karijeri. Dočekala nas je u školi koju je pohađala kralj Petar I, gde se još uvek osjeća kao svoja na svome. Ovo je moja osnovna škola. Tada kada sam ja išla u ovu osnovnu školu, ona se zvala Braća Ribar, sada se zove kralj Petar. I nekako moje najlepše sećanje iz detinjstva potiču upravo evo, iz ove sale i ne samo ove sale u kojoj smo nekada nastupali, pošto je to mesto gde smo mi proslavljali, pravili priredbe za Novu godinu, pripremali se za takmičenja, recitatorska takmičenja. Imali smo fantastičnu recitatorsku sekciju ovde u školi sa profesorkom Vesnom Rakić, koja je danas pedagog. I ja mislim da je upravo ova osnovna škola zaslužna najvećim delom, jednim zaista velikim delom, za sve ono što ću ja kasnije postići u životu. Ja sam inače tu i rođena, tu kraju oko Kosančićevog venca. Ova škola je imala jedno drvo, ja mislim da sada više tog drveta nema. Ovako kada prolazite pored škole, jedno ogromno drvo koje mi smo to volili tako da kažemo kada smo bili mali, koje je pojalo ogradu, onako ono se nekako preručilo preko ograde, stablo i pretilo da će tu ogradu da iščupa. Ja i dan danas kada prolazim ovuda, ja se setim svih tih nekih svojih razmišljanja kada sam bila devojčica i polaska konkretno, na primjer, u prvi razred, kada sam prvi put i ugledala to drvo. To je onako prva slika koju se ja sećam tokom polaska u prvi razred toga jutra. Ja se sećam, nešto rano je bilo, već 7 sati, i tata me vodi u školu. Ja sam ugledala to drvo i to je ono što mi je ostalo u mislima i znam da jedino oko čega sam tada brinula jeste to, jao, da li ću ja zapamtiti u kojoj klupi sedim. To su neka moja prva sećanja na polazak u prvi razred. I ja mislim da je stvarno divno provesti baš u ovom kraju čitav život. Zato što kada pogledate beogradske ulice, u njima uvek ima nekog šmeka, ima neke topline, ima nekih uspomena. Ja inače mislim da su grad uvek ljudi, da su grad uvek uspomene. To je ono što ga čini i da možda možete da živite i na nekim drugačijim, i u nekim drugačijim gradovima i u nekim dalekim delovima sveta, ali da ono što vas, ono negde na šta najviše zatreperi vaše srce jesu upravo uspomene i jeste ta neka atmosfera koju udišete i koju osjećate samo u vašem gradu. Ja sam stvarno rođena Beograđanka koja navija za Beograd i meni kada neko kaže da to nije taj grad, mene to ozbiljno zaboli, ja se čak pomalo uvredim zato što ja želim da verujem da to ipak jeste taj grad. Koliko god nas možda s vremena na vreme nekog češće, nekog manje često, po nešto rastuživalo. Ali kada tu odrastete i kada posle živite u nekim drugim i drugačijim gradovima, onda shvatite da šmek Beograda će ipak uvek pobediti. Ja sam od onih koji se, na primer, nikada nisu zaljubili nigde drugde na ovom svetu osim u Beogradu. Ja mislim da to nije slučajno. Ja sam od onih koji, na primjer, nikada nisu imali neke letnje ljubavne avanture tokom letovanja negde. Zaista nisam. I možda i zato mene Beograd poseća nekako sve važno, sve najveće, sve najkrupnije u mom životu počelo je ovde i ovde se uvek i završavalo. I zato mislim da ovaj grad ima nekako posebnu važnost za mene i trudim se da i kroz svoje knjige, moja prva knjiga Nemaš pojma koliko te volim je posvećena Beogradu, druga Znam da misliš na mene takođe se događa u Beogradu i treća Voleti u Beogradu, to su beogradske ljubavne priče. Eto, ako na neki način mogu da odam tu odu ljubavi ovom gradu, ja ću bar kroz svoje knjige i kroz neke svoje nastupe to pokušati da uradim. Ja stvarno verujem da, opet ću se vratiti na to staro, da će taj šmek uvek pobediti. Da to nešto zbog čega ljudi vole da dođu u Beograd. I nije to slučajno. To je nešto za šta pridev koji može to da opiše na najbolji mogući način, to što neko osjeća kada dođe u Beograd, ne postoji. Ali to je svakako uvek neka
neka otvorenost među ljudima, neka dobra namera, neka... Znate, ja volim ljude koji su lafovi, onako, koji žive punim plućima, koji su energični, koji će da vam kažu da vas vole, koji će to da vam pokažu. I kada bi Beograd bio muškarac, on bi pre svega bio jedan otmen grad, jer ja mislim da on jeste otmen grad, koliko god se ponekad možda zbog nečega razljutimo, i bio bi sigurno šmeker. Dakle, jedan otmeni šmeker, to je Beograd. Zato ga obožavam. Ja sam imala tu takvu životnu okolnost, pošto je moj tata svojevremeno otišao u Hrvatsku i to se nije dogodilo u nekom mirnom periodu života, nego se dogodilo prvo tokom mog puberteta i drugo, dogodilo se onda kada je počeo rat. I ja taj period svog života, da li braneći se ili da bi sačuvala svoje zdravlje ili je to već bio neki detinji mehanizam, ne znam, ja taj period mnogo manje pamtim nego sve druge periode u životu. To je vjerojatno neko potiskivanje, zato što, evo, ja sam danas, na primjer, strašno osjetljiva kada govorimo o tinejdžerima. Ja ću se uvijek boriti za neka prava tinejdžera. Zašto? Zato što mislim da je to vrlo važan moment tokom jednog odrastanja. Tada ste i deca, ali tada ste već nekako i ljudi, i mislim da vam tada treba pružiti, da im tada treba pružiti najviše ljubavi. Jer ako vam, ako vas tada mnogo toga boli, ta bol će se, ja mislim, kasnije, ukoliko je ne rešite i ne izlečite, rasprostirati kroz vaše celokupno buduće delovanje. I ja sam baš u toj fazi, sa nekih svojih 16 godina, kad su se moji roditelji razveli, otišla da živim sa tatom. Tako se to, eto, nekako izdogađalo. I ono što meni, na primjer, nedostaje, sam ovdje završila prvi razred gimnazije, drugi, treći, četvrti u Splitu. Ono što meni nedostaje i dan danas, to su, na primjer, ozbiljno onako gimnazijska prijateljstva u Beogradu. Ja sam društvena osoba i mnogo sam ljudi upoznala i znam ih iz osnovne škole i tako, ali mislim da će mi zauvijek faliti to neko krupno, snažno gimnazijsko prijateljstvo. Ja ne kažem da je meni bilo, meni se ništa strašno u Splitu nije dogodilo, bilo bi nefer s moje strane kada bih tako nešto rekla, ali okolnosti koje su tada, i razvodi i ratovi, i ništa tu nije lepo da bih ja mogla nekako sa nekom, da bih ja mogla bez neke gorčine o svemu tome da pričam. A pošto mislim da ako ste ogorčeni, onda nekako u životu budete kasnije i manje lepi, onda sam ja, da bih sačuvala svoju lepotu, pre svega duše, koja će se kasnije vjerojatno i na licu vidjeti, odlučila da ne budem ogorčena. Ja imam stvarno divne prijatelje i tamo, sa kojima se rado čujem, ali ono što, na primjer, kada mi kažete Dalmatinka, ja se malo začudim. Dobro, meni je tata Dalmatinac, ali ja se začudim zato što ja znam da vam nabrojim 536 ulica u Beogradu i 3 u Splitu. I onda mi je to čudno. Ali ono što jeste negde vjerovatno dalmatinski, to su svakako ti neki geni koji, prvo ja fantastično plivam, tu moram da se pohvalim. I mislim da sam to negde na jedan određeni način i nasledila, a i dobro, godinama sam, bila sam od one dece koje su dugo letovala, pošto sam imala mogućnost za to. I drugo, imam tu neku energiju koja je verovatno goldonijevska, koja je onako možda malo primorska. Od onih sam brzih žena, brzo pričam, glasno pričam, ne umem tiše, ne volim tiše i nekako sam jasna. Ali mislim da je najviše toga u meni upravo iz ovog kraja,
evo oko Saborne crkve i tu ima nečeg onako, na primjer, mogla bih da kažem, ima nečeg i dorćolskog u meni i umem da budem prkosna, umem da se naljutim jako. Drago mi je što je neko to rekao, zato što, ajde sad, to su već neke predrasude, obično će svako reći, pa dobro, njen tata je glumac, njoj je sad lako, ona dobija uloge zbog toga. Ja nikada ni jednu ulogu nisam dobila zbog toga, ni u Srbiji, ni u Hrvatskoj. I ja sam čak imala kao mala, kao mlađa, dosta mlađa, jedno osjećanje koje mi se nije dopadalo, koje je dosta dirljivo. Ja sam se čak osjećala pomalo krivom što je moj tata otišao odavde, a onda sam se i tamo u nekim fazama osjećala krivom. Stalno sam se osjećala u stvari nekako pogrešno, eto, to je pravi izraz, zbog nečega što nije nikakve veze imalo sa mnom. A da je situacija bila drugačija, ja vam tvrdim da bih ja sad sigurno bila član nekog pozorišta, igrala bi u mnogo više filmova nego što sam do sada igrala, mogla bih spokojnije da se spokojnije bavim svojom karijerom, jer bi neko ipak o meni brinuo, a o meni nikada niko nije brinuo. Ja sam sve uradila sama, boreći se čak sa tom predrasudom, trudeći se ljudima da pokažem da ja stvarno mnogo toga mogu sama, da ću ja tu ulogu dobro da odigram. Igrala sam i nešto što neke druge glumice nikada ne bi igrale, samo zato što sam znala da ja nemam tu privilegiju da tako lako odbijam šanse. Ne, to je ta šansa, ona mi je pružena, ja sam za tu šansu zahvalna, ja ću to uraditi na najbolji mogući način, zato što otkud ja znam što će sutra da bude. I to nije simpatična pozicija, a ja moram da kažem sad još nešto, verujem da ćeš me razumeti, posebno nije simpatična pozicija kada si sam i kada si žensko. I još je manje simpatična kada pored sebe ipak je ovaj svet tako nekako podešen. Nemaš nekog jakog muškarca koji će da te zaštiti. A ja sam stvarno u svemu, apsolutno u svemu, bila onako, osjećala sam se kao na nekom pustom ostrvu. Ono što je negde bila moja prednost jeste to što sam strašno uporna i što jako volim da radim i što nikada ni u jednom trenutku nisam pomislila, pa ne, meni je stvarno više dosta svega, evo sad, oni meni to nisu dali, tu ulogu iz tog i tog razloga koji nema veze u stvari ni sa tim kako ja glumim, ni sa tim kako ja izgledam, nego sa nekim trećim faktorom, sad sam ja ljuta, sad ja više neću da se igram. Ne, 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 moje sreće što ja uvek hoću da se igram. I što ću do kraja verovati u to da ću u toj igri ja da pobedim. Ono što je mene razočaravalo kada govorimo o medijima je potreba da nekoga obezvrediš. Mene je, sad me to više ne boli, ali svojevremeno me jeste uznemiravalo kada napišu, Iva Štrljić, ona se pojavljuje na događajima. Prvo, to nije tačno jer ta Iva Štrljić je napisala 3 knjige, neko drugi to nije uradio. Igram u pozorištu, igram u televizijskim serijama i to sve onoliko koliko neko drugi u mojoj poziciji ne bi uspeo. Jer ja ipak za sobom čitavog života vučem jedan teg koji nikakve veze nema sa mnom. Ali opet, mislim, ja svoje roditelje volim. Ja taj teg nikada ne bih pustila i ostavila ga nekom drugom. Nedavno sam gledala neki simpatičan onako snimak o tome koliko u stvari sve ono što nas otežava na našem putu do uspeha može da bude baš ono što nam u jednom trenutku pomogne. Pa su neki ljudi išli ulicom i svako je nosio svoj krst i onda u stvari shvatiš da onaj kome je bilo najteže, da je njegov taj krst najveći i da kada dođu do određene provalije, do neke rupe, da će mu baš taj krst pomoći da se prebaci na drugu stranu. I ja mislim da sve to ima negde nekog smisla. Jednog dana ću vjerojatno i o tome napisati knjigu, ali tada ću imati mnogo, mnogo, mnogo više godina. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Nenada Milenkovića Što ne govori se svima, sa 15 izabranih priča o najznačajnijim ličnostima naše javne scene. Knjigu Nenada Milenkovića Što ne govori se svima možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na broj telefona 064 11 55 699.
U nastavku razgovora glumica Iva Štrljić je rekla da je davno prestala da se nervira zbog novinskih tekstova o sebi, istakla najdraže uloge u glumačkoj karijeri i objasnila zašto je najsrećnija kada je ponude rolu u televizijskoj seriji. Poznata glumica predstavila nam je i svoju treću knjigu Voleti u Beogradu, ali je otkrila i to zašto je do sada nikada nisu videli u javnosti sa dečkom. Moje poznatima navoda krivice nema uopšte. To što sam ja pozvana negde, to znači da taj neko želi tamo negde mene da vidi. Moje je da se ja tu pojavim, isto kao, zato što je to deo mog posla, isto kao što je deo posla novinara da napiše ono što on hoće da napiše. Prema tome, tu borbe sa tim nema. Ja ću se pojaviti, neko će napisati, šta će taj neko napisati, to zavisi od inspiracije tog nekog, dobre ili ne toliko dobre namere tog nekog, ali vi ne možete da menjate tuđe namere. Ljudi će uvek misliti ono što oni žele da misle. I nekada vas neko neće voleti, a vi baš to što taj neko ne emituje ljubav prema vama možete da shvatite kao ozbiljan kompliment. Jer je to možda nekad u životu i neko lično nezadovoljstvo. Ne znači da je uvek, naravno, ali može i to da bude. I sad, mislim, ljutiti se nekako, ja sam odavno navikla da se ne ljutim. Svako će napisati ono što bude želeo da napiše. I onda to tako na to treba i gledati. Moj posao je da dođem, da se pojavim, njihov posao je da pišu. Šta će napisati, napisat će. Eto. Ja strašno volim televiziju i nekako sam do sada najviše radila na televiziji i najsrećnija sam bila kada me zovu da radim na televiziji. Igrala sam u dosta serija, među kojima sa najvećom radošću, u stvari pamtim snimanje sa Šotrom serije Ranjeni orao, Učiteljicu Branku. Onako baš volim to, presrećna sam kada se reprizira, zato što se uvek setim prvo jednog lepog druženja u Trebinju. Da, jednog onako finog druženja u Trebinju i stojim iza te uloge, zaista. Mislim da ta žena baš tako izgleda kako sam je odigrala, baš je takva, onako koketna, vickasta, simpatična učiteljica. Volim i ulogu u Rođaku sa sela kod Marka Marinkovića i zanimljivo je da to nije bila velika uloga, ja sam igrala možda 3 epizode, ali toliko ljudi je meni prilazilo na ulici da mi prepričava delove tog mog razgovora sa Gagijem Jovanovićem. To se ljudima toliko dopalo da ponekad pomislite, pa igrali ste u nekoj seriji 300 epizoda, a ove 3 su mnogo više došle do izražaja. Nekako njih su ljudi odlučili da zapamte. Pa da. Svakako ne mogu da zaboravim da pomenem seriju Jelena rađenu na BK televiziji davnih dana. To je ipak bila moja prva ogromna uloga na televiziji koju sam ja zahvalna za sve ono što je došlo posle toga. Oni su mi još išali i ofarbali, ja sam pristala na sve samo da ta uloga i dalje ostane moja i mislim da je to tako trebalo da bude i da se hrabrost uvek isplati i neki rizik. I ono što, kada govorimo o serijama u Hrvatskoj, igrala sam u seriji Larin izbor i to je serija u kojoj je igrao i moj tata. Međutim, ja se pojavljujem onda kada on u jednom trenutku u seriji umre i onda se posle ja pojavim, tako da nismo imali zajedničke scene. Tu sam igrala jednu onako povučenu ženu koja nije neka spektakularna lepotica, koju nije do ljubavi, nije joj do života. Ona je šefica u njihovom supermarketu i to je svakako bila jedna od onih uloga koje su se razlikovala od svega što sam ja igrala do tada. I nedavno sam snimila jedan film Happy End u režiji Anđela Jurkasa, također u Hrvatskoj i u Zagrebu, gde igram, to će vam biti zanimljivo, igram Ivu Štrljić. To je priča o dva momka koji naglo postaju poznati i onda na tom svom putu ka probijanju upoznaju razne poznate ljude iz predela nekadašnje Jugoslavije i između ostalog upoznaju i mene.
tako da igram sebe u tom filmu. Moja treća knjiga Voleti u Beogradu, to su, rekla sam malo pre, beogradske ljubavne priče, gde ja kroz 30 beogradskih ulica pratim 30 beogradskih ljubavnih priča. Pošto zaista mislim da svako od nas ima neki ćoškić u ovom gradu, neku klupu, neki pogled, neki parkić, neki skverić koji ga podseća na nekoga koga je tu voleo. Ja sam, jedna moja priča me je podsjetila na jednu beogradsku ulicu i onda meni se u stvari dogodilo da poželim da napišem takvu knjigu baš u trenutku kad sam nešto bila tu galjiva. I prolazila sam tom ulicom i znam da pre nego što sam prošla ulicom nisam bila toliko tu galjiva kao tada kad sam prošla i onda sam u stvari shvatila da svako od nas sigurno ima te neke delove našeg grada koji mu zagolicaju srce i tako odlučila da napišem ovu knjigu. Knjiga je inače dirljiva i duhovita. Mislim da je više dirljiva nego što je duhovita, za razliku od, na primjer, prve knjige, Nemaš pojma koliko te volim, koja je baš duhovita, druge, koja je dnevnik glavne junakinje, Znam da misliš na mene, šta je ono što se jednoj devici događa posle raskida sa dečkom. Ova prati 30 različitih priča, sasvim 30 različitih parova, ali ono što je dobro jeste ta činjenica da u toj knjizi je Beograd sigurno najlepše mesto za ljubav i ono od čega nikako ne smete da odustate jeste da verujete da ćete nekog sasvim svog baš tu i upoznati. Nije tačno znala kada joj je rekao da je voli. Ali je bila sasvim sigurna da se to dogodilo na uglu Gračaničke i Ivan Begove 1. novembra. Tačno znao kada mu je postala toliko važna, ali je znao da mu se ono neko čudno i prijatno osjećanje i danas uvuče pod kaput uvek kada prolazi pored njenog ulaza u ulici Kralja Petra. Nije tačno znala čemu su se onoliko smeli posle novogodišnje noći, ali je znala da je to bilo baš tamo gde se Molerova dodiruje sa Njeguševom. Znao kada su se ono nešto sasvim blesavo prepirali niti oko čega. Ali je znao da se njen simpatični, povesneli pogled uputio ka njemu baš na kaldrmi pored one male vinarije na Kozačićevom vencu. Nije tačno znala zašto je onoliko nedostajao prošlog juna. Ali je znala da bi je ščepao neki snažan nemir za srce kad god bi prošla pored njihovog omiljenog mesta u Savamali. Nije tačno znao kada su se ono ponovo pomirili i nastavili dalje, ali je znao da je njen broj okrenuo nešto posle ponoći, umoran od svega iz kola parkiranih u Gospodar Jevremov. Nisu tačno znali kuda su krenuli sa tom njihovom pričom i gde će ih ona odvesti. Ali su znali koliko je lepo voleti u Beogradu. Ovo je knjiga o nama koji smo voleli u Beogradu. Ovo je knjiga o nama koji u njemu i dalje volimo. Knjiga o svima onima koji će u njemu tek nekoga zavoleti. Ovo je knjiga o našim uspomenama, ali o onome što tek treba da se desi. Knjiga o ljubavi u Beogradu. Da, nikada se nisam stvarno pojavila u javnosti, nisam jednim svojim dečkom. Da, nisam. To mi je od uvek bilo, to bi tako nekako bilo strašno. Prvo, ja sam više volela da to bude tajno. Mene je privlačilo kada je tajno. I dalje me najviše privlači to tajno. Ali mislim da bi stvarno bio red da u jednom trenutku kada taj neko zasluži, kada taj neko bude onako baš neko za ozbiljnu priču,
da onda se sa tom osobom i pojavim. Ali ono, još nešto moram da napomenem, ja na primjer nikada nisam volela muškarce koji vole da se slikaju, koji vole da budu u novinama. Ja sam više volela one koji meni kažu ajde ti sad se slikaj, nemoj samo mene, molim te u to. No, ja kad primetim da on nešto hoće da se lepi uz mene ili da je to njemu ključna stvar, ja se odmah odljubim. I da sam najzaljubljenija, ja bi se odmah odljubila. I stvarno volim onako ozbiljne ljude, nekako koji su svašta proživjeli u životu i koje ne mora da raduje to što će izaći sa mnom u novinama. Naravno, u jednom trenutku u životu sigurno ću se pojaviti sa nekim ko će tada valjda biti moj muž, valjda će se to dogoditi, ali i to moram da napomenem, ja nikada nisam bila taj tip koji juri baš za brakovima, koji pati od forme. Meni je bilo važno i dalje mi je to važno da tu bude neko koga ja volim, da ja budem uz njega, kakav god oblik imala ta ljubav, da to bude taj neko ko će mene da pozove svakog dana da me pita kako sam, da to bude onaj neko pored koga će meni biti zabavnije da ležim u krevetu i jedem picu petkom uveče nego da izađem u grad. I eto, događalo mi se nekoliko puta da sam tako nekog imala. Znači, nije nemoguće, nije vanzemaljac u pitanju. Mene ta ljubav svugde prati. I knjige su inspirisane ljubavlju. Ono što je interesantno, na primjer, nikada nisam dobila ulogu u nekom filmu ili u nekoj seriji u kojoj igram zaljubljenu ženu. Ja sam uvek neka nesrećno zaljubljena žena. Tako da bih zamolila nekog reditelja, ako može neku zaljubljenu da mi da, čisto da mi se preslika na život. Ali emisija koju radim na ženskoj televiziji nosi naziv Volim te i također se bavi ljubavlju. I ona je sad duže nešto promenila koncept, ja se duboko nadam da će biti vraćen na staro. Nekad je ta emisija izgledala baš onako kako sam ja želela. To su bile kratke priče sa poznatim ličnostima o ljubavi. I nekad su bili poznati, nekad nisu bili poznati. Eto, ja sam svašta u stvari mogla i da naučim radeći na toj emisiji, razgovarajući sa ljudima. Mogla sam da naučim da raskidi nisu najgore stvari u životu, da su raskidi ponekad najbolje stvari u životu, da su razvodi također nekad najbolje stvari u životu, zato što svakako mogu da poprave naš život. Ono što je, što se također vezuje za mene, a ljudi su i to znali malo lošije da prokomentarišu, jeste ta moja želja da radim različite stvari. I da glumim, i da pišem, i da se bavim voditeljskim poslom. Ja tu emisiju inače i uređujem i biram sama goste. Tako da, ljudima bi to zasmetalo, što ja mislim da nije nekako fair. Zato što mislim da baš mladim osobama, posebno onima koji su umetnici, treba pokazati da se u životu treba pozabaviti svim svojim talentima, da treba brusiti sve svoje talente. Zato što život nam nudi toliko toga različitog. Ja ako volim da vodim emisiju, ja volim voditeljski posao, ja ću raditi to ako to mene raduje i ako ja to dobro radim. Isto kao što ću pisati knjige, ako to mene raduje, ako ja to dobro radim. Do sad se pokazalo da i to što me raduje, radim dobro, pa imam tu sreću da je to nekako upalilo. Međutim, ja duboko se nadam da će se nekako pogled na tu stvar kod nas promeniti. Da ćemo ubrzo shvatiti, pošto je u svetu to normalno, glumci pišu knjige, glumci vode emisije, glumci, ne znam, pevaju. Normalno je da svoj život učiniš što raskošnijim, a da bi ga učinio što raskošnijim, onda pre svega moraš sebe dovoljno dobro da upoznaš i da vidiš šta je to još novo što ti ovom svetu možeš da ponudiš.